Švicarska, skoro pa savršen, ko blistavi brilijant, jednom izbrušen. Imam sve što poželim, samo jedno ne, da me Čikazoki, pozdrav za Milenu, voli istokanje. Dovedi me po mene, vreme, telefon okrenem, 988, niko ne zna ko sam. Oprosti mi što smetam, znam da je kasno i da si zauzeta, a valjda ti je jasno, noća sam u Pizi, kod radim u Pizi, noćas budi dobra, ko što nikad bila nisi, ti znaš da mi je život Švicarska, skoro pa savršen, koliko blistavi brilijant, jednom rukom uzbrušen, imaš sve što poželim, a samo jedno ne, da me ne pomara. Stigli smo ispred Nexus, Milenice, evo, čekaj, tvoj dragi Nexus. Ti mi zakači to na Ćao! Ajde, poljubac jedan za Milenu! Šalji čokolade! Šalji čokolade! Milke!